On se zove Petar Mitić i on je najstariji volonter Udruženja za zaštitu životinja Zooplanet. Ima 81 godinu, a u Zoo kutku volontira već celu deceniju i danas pomaže mladim kolegama u borbi za boljitak ugroženih životinja. Sa njim nas upoznaje naša reporterka Ivana Marković. Kad smo počeli, to ni na šta nije ličilo, pa smo samo radom stekli sve ovo. Petar Mitić ovde je čikapera. Iako ima 81 godinu, i dalje volontira. Odi, lepi moj. Voli sve životinje, a posebno konje. Već 61 godinu član je konjičkog kluba. 62. sam kao 9. upisan u tadašnji konjički klub Čegar. To je društveno u Niškoj banji. Pre 10 godina postao je i trener. Konjima je očaran oduvek i kaže zauvek. Kada uspostavite interakciju između vas i konja, to je lekovito, jako. Ako se plašite, nemojte plašiti više. Ako mu priđete, poljubite ga, zauvek ste tu. Njegov ima neka fluid neki koji razmenjujemo. O njima piše pesme i priče, a o volonterima pošalice. Ipak nije čikapera samo tu za konje, tu je za sve životinje. Tu je i da mlađim kolegama da savet, da im pomogne i bude podrška. Kao koško jedna lepa. Ovo znanje koje se nataložilo u meni, voleo bih da delim, ali najradije sa decom. Moje mogućnosti su realno umanjene godinama. Ipak ovde je i mnogo znači timu. Jako smo zahvalni što možemo da imamo jednog takvog znalca o konjima pored nas, da nas bodri, da bude sve vreme uz nas. Deca ga takođe obožavaju, jedva čekaju kad će da dođe čikapera. Čikapera je pravi šaljivođija i uvek nam donese osmeh, koliko god da nam je teško, čikapera je uvek tu da nas nasmeje. Nekoliko konja koji svoj život nastavljaju u Zoo kutku dar su u udruženju upravo od čikapere. Ti si dobar, moj končić. Nije imun na reči hvale, prijaju mu, ali on bi uvek pre nego da priča nešto korisno radio. Daj, nemoj da si lepa moj. Konj najviše voli kontakt. Kad ga milujete, on to doživljava izuzetno prijatno. Slobodno. Ona šiva neće nikad nije. Pred rastanak smo najstarijeg volontera pitali još nešto. Do kada ćete biti volonter Zooplaneta? Dok sam živ. Ivana Marković, televizija Nova, Kamenica.